Jednom davno, u malom selu, živeo je mladić po imenu Boris. Bio je veselo i ljubazno dete, ali imao je jednu manu. Često je govorio nešto prebrzo, a da nije razmislio. U njegovoj želji da se svi smeju i da bude omiljen, ponekad je povređivao osjećanja drugih. Jednog dana, u jednoj veseloj igri sa prijateljima, Boris je izgovorio riječi koje su nesvesno povredile njegovu najbolju prijateljicu, Mariju. Osjetila je tugu i otišla, ne govoreći ništa. Boris je primetio da nešto nije u redu, ali nije znao šta je tačno izazvalo njenu tišinu. Tek kada su mu drugi prijatelji objasnili, shvatio je da je povredio njenu dušu, i to iz najlepših namera. Boris je otišao do Marije, ali nije znao kako da izgovori izvinjenje. Počeo je da govori: "Žao mi je, Marija, što sam rekao ono što nisam mislio." Ali reči nisu bile dovoljne da poprave štetu koju je naneo. Tada se setio nečega što je njegov deda često govorio: "Izvinjenje nije samo reč, već delovanje koje sledi." Boris je znao šta treba da uradi. Uzeo je cvet iz vrta, onaj najlepši, i otišao je do Marije. U tišini joj je pružio cvet i samo rekao: "Molim te, oprosti mi. Ponekad zaboravim da saosjećam, ali u mom srcu ti je mesto, uvek." Marija je pogledala cvet, a zatim ga zagrlila. Nije bilo potrebno mnogo reći. Izvinjenje je bilo iskreno, a njen odgovor bio je blagoslov. "Tvoje srce je tvoje najveće blago, Borise. Znam da ćeš uvek rasti i učiti." I tako su njihovi odnosi postali još dublji, jer su oboje shvatili snagu izvinjenja, ne samo kao reči, već kao čin koji menja svet oko nas. Boris je naučio jednu važnu lekciju: izvinjenje nije znak slabosti, već velike snage.